Kućna automatika je sistem koji se koristi u kućama, stanovima, hotelima i poslovnom prostoru. Sistem kućne automatike se može uvoditi fazno, zavisno od potreba i budžeta. Sistem je jednostavan za korišćenje, održavanje i ugradnju. Kućna automatika može kontrolisati gotovo sve električne uređaje. Način upravljanja određujemo zavisno od potrebe. Cena sistema kućne automatike zavisi od zahteva korisnika. Sistem je potpuno otvoren za dalju nadogradnju u slučaju novih potreba.